Ratno vazduhoplovstvo. Pozicija cenzurisano. Broj aviona cenzurisano. Broj ljudi cenzurisano. Šta on misle o starešini cenzurisano. Sa zečevima do pobede. Pazi ovo, narode. Kaže, stalna opasnost za pilote su gremlini koji uništavaju avione pomoću dijaboličnih slabotaža. Gremlini. Nije nego. Gremlini. Kakva mašta. Mali ljudi. Pa? Čemu to lupetanje? Ova bomba neće da eksplodira sem ako je ne udariš baš kako treba. Razumeš? Stvarno? Stvarno? Ej! Gazda! Da ja drmnem? Šta to radim? Ti mali! Ti! Kladim se da je to... Mi mislite da je... Da to nije Kremlin. Kremlin. Sigurno nije Greta Garbo! Sad ćeš mi platiti. Gdje je ovdje, bratac? Na onu stranu. Hvala ti, Boražeru, hvala ti. Ej, šta je s tobom, Zeko Peko? Reci mi nešto. Zašto ne kažeš? Kaži. Imamo samo 3,5 godine. Sviđa mi se, baš je blesav. Gremline, juhu mali, gremline, juhu, gremline slatki, juhu, juhu.
Garčina. Čuvaj! Brzina u miljama. Neverovatno, zar ne? Žao mi je, narode, nestade nam benzina. Znate kako je kad ste amater.